što bi rekli, ja, ja te krstim, a ti poradeš. Znači, govorim jednu stvar, a... Dobro, ti je mnogo potencija o preterivanju i o tom nekom odnosu. Ja sam govorila nešto što znam u ti, ja. O tome sam govorila. Dobro, okej, okej. Važno. Znači, kad si praviš lud, onda ja lepo tebi... Ja sam ti lepo rekla, eto, je ono, to i to. Dobro, znam. Ali poslije potrega te se priča, nije tebe izaviralo u cijeloj priči. Ne, na tu priču se nadovezuje to, razumeš, to, to je pod broj jedan. Ali nije tebe izaviralo to, pa je jeste. Nego te izaviralo više komentarisanje. Jeste i to me izaviralo, zato što, se, zato što je bila fora nešto drugo, a ti si ne uradio nešto drugo. Nije sad jarago ti, ali... Ma nemoj. Dobro, a što se mi vraćamo tu činjenicu, tu jednu, koja je jasna i koju nebitno, ajde. Pričamo bez veze o tome. To je svoj glupo o tome pričati. Dobro, evo nećemo pričati, što nemoj da me, ajde. Ali znači, bilo je tako. Mene je to iznervirao što si ti to uradio, a bilo sasvim nešto drugo, pa treba bude neka smiješna. Zajebati. Nebitno. I onda sam... Te... Može jedno pitanje? Može. Što si ti tako tvrdilo? Ajde, samo to reći. I čemu je problem? Ajde. Znači, zašto si tako tvrdilo? Ja stvarno nemam problema. Ovdje nam je uglasio da je tebe iznervirao nešto što niko od njih nije provalio više nego što te iznervirala ta priča koju oni komentariš koju smo već pričali par dana. Da. Da. Ali nebitno je što oni nisu nešto vidjeli, ali vidjeli smo ti. Što sam vidjeli? Jo, vlada. Gora što to mi je bilo prvi put. I što si ti to već uradio u par navrata pre. Prije toga, tako da... Nisam. Ma ne, nisam, moj, ne mi da te pukne. Jednom samo. Kako ono broje meni. Zato što sam... Ali se... Okej, okay, prvi put... Ovaj put ne bude sporediti. Ovaj put drugi. Ne bude sporediti sa realno, da se ne važem. Ovaj... Ubiću te, da što je na kuće. Znači, ubiću te. Znači se to biti? Haos. Ja ti mene ne vješi haos. Ajde sad, nastavi. Razumiješ. Dobro, šta? I ako ja tebi nisam rekla ništa odmah, rekla sam ti tada, kada stvarno mi je više do ovde bilo. Jer smo opet počeli da se glupiramo kao što smo rekli da nećemo. Ali to je nešto što je joči od nama. Nije, nije. Dobro, rekla si, i onda... tata je gledalo, ali onda posle... Pa ja ne mogu da pričam sa tobom. Dobro, okej. Okay. A ne mogu ja da pričam, znaš što je meni to sve lepo i smiješno i slatko, a ja tebi to kažem što ja moram da smijem, razumeš? Dobro. I ja tebi, ako kažem da je to istina, nešto što ja mislim i znam da je istina, što je se ispostavila prošli put da je bila istina, ti ćeš meni da kažeš... Jer ovaj put su stvari mnogo drugačije. Jesu. To što si ti zaljubljena, to je druga priča. A to što se ja sviđam, to je opet neka priča. I onda to što ja tebi sviđam, što ti meni sviđaš, može automatski da... Ne, bez neće još da ti pričaš svoju priču, ja pričam svoju priču. Uglavnom neću što to napričati. Ja verujem tebi. Majke. Što? Pa verujem tvoju priču. Dobro, ne bitno. Iskreno. Ali ne bi trebalo da ti verujem. Iskreno. I prošli put sam pričala ovdje kako ono, pa sam mi poslije priznala da ti se sviđa. Razumiješ? Kako je onda tebi da verujem? Ali to je bilo drugačije. Jer voli me, ja sad isto tebi ne mogu da pričam, ali to je drugačije. Pa nemoj da me nerviraš. Nebitno, ali ja znam šta mislim i znam sve i ja, ako ti kažem da je tako, nemoj ti mene da ubeđuješ šta mislim. Ja sam rekao veliko brat, ne bude kako ti kažeš, je važno. Ma ne, da, jedi ko. Ne bude gigi ti mi, i kad mi neko... Šta? Šta si rekao? Neka ti bude. Ko kaže? Pa ti. Neka bi tako nervio, kao, znaš, kao jasno pravo, ali kao neka bude kako ti kaže, nije istina. Pa ne, ti si pravo, ja nisam, ja lupa, može tako. Nebitno. Samo nosiš negativnu energiju. Negativno? Jeli negativ. Šok. Obično je drugačije kako ne bi drugačije čovječe. Kažem ti, ja sam bio zarobljen, ti si bio na slobodi, mora biti drugačije. Mi je porasla ko se nisi šišao, ti još šišala šiške čovječe, znaš kako su stvarima u kojih je sve to drugačije. A sad kad ti je veliki brat i kad ti je sudbina dala još jednu šansu, razumiješ, da ovdje uđeš, da mene osvojiš, razumiješ, i treba da daš sve od sebe, jer vani, ako ja izađem, pobegne, šta ćemo ja i ti onda?
Ja ću da patim kao patiš. Što da ostavimo na priču tri tačke? Što da ne potpišemo onaj fin, lijepi, onaj španski. Krasopis, joj! Joj, serije, ona me... Joj, zanice. Ovo je show. Ovo je stvarno reality show. To su ti problemi dvoje mladih u reality show. Nekad Romeo i Julija su imali probleme ovako, a dvoje mladih u reality show imaju druge probleme. Druge probleme. To vi morate snimati ovo, a? Samo vi snimajte. Neka, neka. Nema veze. Kupit ću ja kameru kad izadnje. Neka, neka. Ne prisluškuj, gospođa, ako nije problem. Kupit ću ja kameru veliki date. Kupit ću i mikrofon, a? Pa ćemo da vidimo to. Kupit ću i neku lampu i plazmicu neku, ovaj. Ako ne budemo za ovo keks ću kupiti. Nije problem. I kadu ću, imam ja kapu, imam ja kadu, imam i tuš kabinu. Nemam sofa, ali imam neke kaučeve, neke garniture. Imam. Kauče. Imam još tako te neke stvari, nije problem. Dobro, jezda nema ove cevi po kuće, a nekako mi nije to baš mikerski. Dobro. E, pa kad ja budem kupio kameru, onda ćemo da vidimo. Danice, pitam me šta je zvišno prekrivo. Reci. Džemper ostaje na radijator. Pa, koji džemper? Svoj. Sve.